ali da i privučem jedno drugome, da pravim dobro. A ako osjetim da neko želi da magijom prizove ljubav osobe, da ne želi, razumete, ko je neka zla namera, Evica je odmah protiv toga. Nema kod Evice. Sasečem odmah u korenu. Da. Imate li još nešto da nam kažete što je interesantno, a vezano je za ovu temu, draga moja Evice? Dragi moj, imam da kažem nešto i to veoma važno za sve naše i vaše slušaoce. Radim na Kristal televiziji subotom na nedelju obavezno, a uskoro će početi da me gledaju i u dnevnom terminu. Ono što je Evica videla, razumijem, to će biti. Aha, znači... Vi to niste znali, ali Evica vam kaže, možda nisam trebala, ali eto, rekla sam. Pa ne bih bila ekstra senzor kad ne bih videla tako nešto, ne? Da, tačno je. Znači, gospođice Evice, vas mogu da prate u emisiji Astrozona koja se emituje svakog vikenda od ponoći, a uskoro krećete i sa dnevnim terminima na ovoj televiziji Kristal. Da li sam dobro razumeo? Da, dragi moji, dobro si razumeo i ti i naši dragi gledaoci. Hvala, gospođice Evice. Šta ćemo da slušamo, šta želite da čujete, koju pesmu? Ako može nešto od Mila Kitića. Što ne bi dali može dva drugara od Mileta Kitića? Predivno. Eto, uživajte, gospođi Cevice. Hvala, ćao. Hvala vama na uključenju. Pozdrav. Gospođica Evica, čuli ste šta je ona najavila uskoro dnevne emisije na Kristal televiziji, a sada idemo na muzičku želju dotične gospođice, pa uživajte.